Hi. Hi. Evo je moja drugarica Maja kod mene, sada ću da je našminkam. Skuvali smo kafu. Stavit ću ti podlogu. Malo. Da. Kako si? Pa dobro sam, iskreno da ti kažem. Oporavljam se. I uživam trenutno u slobodnom vremenu. Reci mi kakav tretman imaš kod mene kad dođeš. Najbolji na svetu. Da, zato što ti najbolja i najpopularnija drugarica. Ne, ovo ti je podloga. Ja svaki dan koristim puder. Ovaj za dan ću ti saviti. Duš. Malo, vrlo malo, neću se šminkam preko da? Dana. U privatnom životu, ja se inače ne šminkam preko dana, verovali bi to ili ne. Samo kad imam neke emisije, neko dešavanje, izlazak, ovako preko dana ja sam u ovom fazonu. Natural beauty. Da. I svi mi kažu, verovali ili ne, mislim, čitala sam, vidim da smo izazvali jako veliku buru. Prethodnim klipom. Naravno. Naravno, to su hejteri, jer da vas nema ne bi bilo ni nas. Hvala Bogu da vas ima. Tako da, znaš kako, lepo si ti rekao. Ljubomora je čudo. Ljubomorni su. Da, naravno. Ali ima i ljudi koji su onako radoznali. Realni, tako, da. I koji vide u svemu nešto dobro kao što ja to vidim, kod ljudi. I baš, su da kažem, rekli neke pozitivne reči za nas i bili su prosto prijatno iznenađeni. Ali mi smo imuni na komentare većine. Ma normalno. Mislim, ja kad nekoga ne volim, kada mi nešto nije lepo, ja to nešto ni ne volim. Tako da, u privatnom životu se dešvinkam. Vidite, sad napravo uopšte nema, da sam to malo pogledala što sam stavila. Evo, rumenilo je sjajno. Malo, malo, vrlo malo. Kao što sam gledala, možda zbog svetla. Brenda ti je drugarica bila u realitiju. I ostala. Znaš kako kažu, muškarci su uvek bolji prijatelji ženama nego žena ženi. Zbog ljubomore. Zbog ljubomore, tako, jer žena ženi lepotu ne oprašta to zapamtiti, to je istina. Mislim, imala sam ja... Kako da ti kažem, Filip je bio moj najbolji prijatelj, pa... Eto, da se te ovdje možda pretvorio u malo drugačiji emotivni, ali... Ne kažem da smo zajedno, zvanično, ali... Našla se neka hemija između vas dvoje, tako? I evo sutra moj rođendan, šaljem mu prelepu tortu, poklon. Idemo sad u Ušće. Da. I sviđa mi se što je ovako ove sezone, mislim da se dosta popravio. A to kako će biti u daljem periodu, vidjet ćemo. Nema gdje će to putem roze. Imam i bronzan. Ti si mi napravio da budem crveno ugazan. Rumena kao posle tuširanja. Dobro, i pričaj mi kako se još osjećaš povodom Filipa i cele situacije. Pa, znaš kako, definitivno je da sam ne zaobilazna tema ovih dana. Mislim, otkada je počeo reality. Tako da, što je normalno prosto, ja sam tamo ipak provela 3 godine, 3 sezone za redom. I meni je to sasvim okej. Sviđa mi se njegovo ponašanje, sviđa mi se kako... se ophodi. Nadam se da će tako da ostane, ako ne, bože moj šta sad, ali tako je. Za sada je to sve kako treba. Malo korektora ispod očaka. Pa nema pod očaka. Ne još ovo ništa. To je naša doktorka Milica Đokić sve rešila. Jeste, recimo, želiš nešto od ovih senki iz Australije? Možda bi mogli neku nijancu da ubacimo ovdje. Malo možda ovo. Vrlo malo. Kafena, da. Kafena. Pitvoj kafe. Vrlo malo.
Ja da znam kako ti stavljaš to. Kada špinkaš brendu. Mislim, Arnold brand je ozbiljna ribetina za većinu devojaka uz odruzi. Da, tako je. Bilo je ostalo. Jer brand je skupa priča. Da. Nju ne zanima primitivizam, razumeš? Definitivno. Jo, brand, ne! Oh! Nemoj, molim te! Znači, ne! Kako da si ti naš mi gajku? Daj, nemoj, molim te! Daj mi ložu maramicu. Evo, donosim. Jo, pogledajte. Mene pusti ovano ovako da idem ušće. A šta da vam kažem, dragi moji? Što već ne znam te.